Ja sam čekao. Juče sam vas pitala šta vi imate da poučite Nišlijama, a vi ste juče imali priliku da sa građanima razgovarate. Na šta su se oni žalili, šta bi volili da bude drugačije posle izbora da bude urađeno? Pa oni bi volili da se popravi kadrovska struktura opštinskih službi. Nisu mi govorili koje su to konkretne stvari, ali u svakom slučaju mi ćemo se zalagati za ubrzano rešavanje svih komunalnih problema. Što se tiče Pantaleja, ili imate neke konkretne zahteve? Nemam, nažalost, konkretne zahteve. Ja se ne kandidujem u Nišu. Znate, ja sam došao ovde da pozovem građane Niša da glasaju za našu patriotsku koaliciju, da ne bi Niš pao u izdajničke ruke. To je moj osnovni cilj. A ova naša koalicija ima nekih 12 stranaka. Mi ćemo se dogovarati uz pomoć naših ljudi ovde iz Niša šta je najpreče da se radi za Niš. Ja nisam neki demagog koji će sad da nešto obećava bez ikakve podloge i tako dalje. Ja samo kažem, građani imaju razloga da budu ljuti i na naprednjake i na socijaliste i na radikale. Zbog ranijih stvari. Ali kako god okrenete, od nas boljih nema. Ne daj Bože da opet Niš padne u ruke ovih izdajnika, opet bi bilo kao posle 5. oktobra. Tad je bilo teško, ali je radila elektronska industrija, radila mašinska industrija, a kad su došli ti izdajnici, sve je propalo. Mi hoćemo da Niš napreduje ubrzano, što brže. I zato ćemo se truditi da najbolji kadrovi vode Niš. Da li se više za dolazak stranih investitora ili da se... Ja mislim da treba dati priliku i domaćim i stranim. Nisam za to da se previše tetoše strani, ali treba posebno forsirati domaće. Da ulažu u Srbiju. Nestalo knjiga. Sretnje bi bilo da Bog da. Ajde, zabušavate, zabušavate. Mogu da uzmem? Dobro. Šta je bilo? Odeli? Nisam, tu sam. Možemo da se rukujemo, uzmi knjige.